δρομέα. Μάλα τη λέω, μπαχ τα ερωμέτσα. Fenomenal, zaista je bila fenomenal. Ajde. Čujete sve, čujete publiku. Nije samo oduševila svoje navijače, zaista je odlično, sve bolje od boljeg večeras. Žiri, izvolite. Jači. Ajde, ajde. On će. On će. A što ne znam o čemu da pričam. Evo, ja bih zamolio da mi neko da ideju da komentarišemo tvoje pijanje. Bilo bi sramota išto pričati na temu tvojeg pijanja večeras. Divno. Hvala. Bravo. Saška. Ja se ozbiljno naježila kad si ti pevao. I shvatim. Mislim, ne kažem ti ništa što ti već ne znaš, ali ti stvarno, što kaže ono, pokidala si. Znači, nema dalje. Znači, to je stvarno... Imaš tako dobar glas u visinama, tako umeš da upotrebiš pravilno disanje na to ispucavanje tih nekih visina, stvarno sam fascinirana, sjajna si. I mislim da je ova pesma koja inače može se izvede na milion načina, mislim da si usvojila ono najbolje od Šabana Bajramovića, od Kubizma i od nekih drugih izvođača, a opet implementirala i nešto svoje. Mislim da si bila apsolutno fenomenalna, ja sam oduševljena, zaista. Hvala veliko. Negde u zadnjoj trećini
pesme sam pogledao u Aleksandru i rekao sam je moć, ona je zaista rekla pokida let. Jesam. Jedno sam apsolutno siguran, a to je da će ovo tvoje izvođenje ove pesme još više produžiti život ove pesme i da će definitivno biti mnogo pregleda na YouTube-u sa ovim tvojim nastupom, zato što je ovo izuzetno sveže i potpuno briljantno. Saška, ja ti čestitam. Hvala vam na srcu. Hvala vam. Sada ćemo, evo, da čujemo Marija. Pričali smo malo čas o tome kako je večerašnja tema, ovo sam ja idealna prilika da se naši kandidati pokažu u pravom svetlu. Nikola je pevao domaću stvar, zanima me samo da li se bolje osjećaš u domaćoj muzici ili u stranim izvođačima, žanrovima. Pa samo turbo folk. Ti turbo folk. Jedva čekam da te čujem u turbo folk varijanti. Znači, jedva čekam da te čujem. Šalim se, ne, naravno, slušam i strano, i zabavno, i narodno, i sve volim da pevam. Stvarno volim muziku. Dobro. Mi ćemo se družiti ovde u našem lepom raspevanom kutku, ali mislim da nam treba još jedna pauza, reklamni predah, pa da onda se vratimo u studiju. Slažeš, Andrija? Vidimo se sutra.